možete, imate većinu, vi to možete. Prekinite, prekinite. Prekidam sednicu. Poštovani poslanici, prekidam sednicu. Boško Obradovića. Darko, Darko, Darko. Molim vas da ne nasedate na provokaciju Boška Obradovića. Se kaže, tu je obezbeđenje. Da. Molim vas da ne nasedate na unapred planiranu provokaciju poslanika Boška Obradovića i Srđana Noga. Oni su ovde došli samo zbog toga. Molim vas da ne nasedate. Ministre, molim vas. Molim vas sve da se smirite i da ne nasedete na provokaciju Boška Obradovića i Ivana Kostića. Oni su došli u parlament danas samo da bi izazvali incident. Molim vas samo da imate to na umu, da su došli isplanirano da izazovu incident.